Gde biste u tom koordinatnom sistemu stavili Mi glas iz naroda? Svakako radikalna desnica. Radikalna desnica. Bez ikakve dileme. Mm-hmm. To je izrazito nacionalistička stranka sa priličnom dozom ksenofobije. Ona možda nije autoritarno ustrojena, iako, znate, šta je problem u našoj politici uopšte? Stranke da bi bile uspešne, one moraju da budu autoritarno ustrojene. Inače se rasturaju. I to je veliki problem. Kod nas ljudi ili misle da su najpametniji na svetu i neće uopšte da koriguju svoje stavove, ma šta se zbivalo, ili su poslušni i slušaju šta god im vođa kaže. Mi imamo ozbiljan problem sa političkom kulturom. I tu je sad jako teško nekad proceniti da li je u nekoj stranci autoritarnost jako izražena ili nije, s obzirom da su manje više sve stranke slične. Ali jedna vrsta ksenofobičnog nacionalizma je svakako tu. Tu se lupa sve i svašta, ja moram tako da kažem. Tu ima i potpuno bizarnih tvrdnji koje zabavljaju. I to je ona situacija kada politika postaje jeftina zabava, kada to postane neka vrsta reality programa. A zar to nismo već, ono što se kaže, prežvakali kroz Belo Preletačevića? Beli Preletačević je drugačija pojava. Sedam godina. To je sasvim drugačija pojava, to ne treba mešati. Ne treba. U čemu je razlika? Beli Preletačević je bila... Otvoreni klovn. Od početka parodija političkog života. Znači, jasno je bilo. Trebalo je parodirati politiku kako bi građani shvatili da tako ne treba. Dakle, mi glasamo za Beloga da pokažemo da se protivimo političkom sistemu koji je naopako ustrojen. Druga je stvar što se Beli posle prodao. Inače, ja sam upoznao i njega i ljude oko njega. Tu je preko polovine ljudi. Odlično. Odlično. To su bili izuzetno pametni ljudi koji su napravili taj ceo scenario parodični. Pa, meni to deluje kao kontra priča. Dakle, vi ovde imate ovcu u Vukovoj koži u vidu Mi. Da. Znači, oni se predstavljaju kao političari, a zapravo su političke ovce, odnosno da je to zapravo parodija u suštini, a ovamo imate mlade, pametne ljude, Vukove, koje se pojavljuju kao ovce i zasmejavaju naroda, iza toga je zapravo... Trebalo je da bude, međutim, jedan čovek je uspeo da celu tu ideju obesmisli. I posle toga je sve potpuno palo u vodu. Ti ljudi koji su tu bili, uglavnom su se politički pasivizirali, jer... Ta priča se ugasila. Ajmo na Mi. Ako se ta priča kroz Belog ugasila, u stvari, prvo da vas pitam da li je to isto biračko telo? Nije isto biračko telo. Ako nije, kako objašnjavate onda fenomen Mi glas iz naroda, jer ipak 200.000 ljudi koje je zaokružilo taj broj nije za podcenjivanje, naprotiv? Deo ljudi su oni koji su vrlo bliski režimu i glasaju za Mi, sa nadom da će biti oni u koaliciji. A zašto ne glasaju za SNS? Razočarani su? Zato što SNS nije dovoljno ekstreman? Recimo da se i druže s ljudima gde ih je malo sramota da budu režimski opredeljeni, jer ipak postoje neki ljudi koji se druže sa pametnim svetom i onda kad kažu, jel da veruju Nepomeniku i tako dalje, ljudi im se smeju. A onda postoji opozicioni i
deo, i to je veći deo, iskrenih opozicionara koji su bili antivakcinalno usmereni. Neki od njih su ekstremni desničari, neki nisu. Ima ljudi čak koji idu malo i ulevo, ali ne žele autoritarnu državu koja im naređuje, i onda su bili skloni padanju pod šarm doktora vanzemaljca. I imate opozicionare koji, i tu možda dolazi do preklapanja sa biračkim telom nekadašnjeg belog, koji su protivnici političkog sistema za kojeg misle da je potpuno truo, da je korumpiran, i onda se nadaju da će ovo da unese neku promenu. Tako da je to telo raznorodno. To telo je raznorodno. Pretpostavljam da je jedan od razloga što Dveri i Zavetnici nisu ušli u Skupštinu to da je deo pristalica bio privučen ličnom harizmom vanzemaljca. I onda su izabrali da glasaju za tu listu, a ne za ovu. Da li je to što su ti ljudi novi, što se nisu većina od njih politički aktivirali, takođe jedan faktor? Jeste, i to ima tu ljudi koji su govorili na alternativnim sredstvima masovnog opštenja, i kod vas u emisiji, i drugde, Balkan Info, ne znam, i tako dalje. I oni su nastupali dosta blagoglagoljivo. Kao stručnjak video sam da tu ima puno rupa, ali većina ljudi nisu stručnjaci. I onda su padali na tu retoriku koja je bila jako nacionalno obojena. Kod nas inače postoji veliki problem da čim krenete da guslate nacionalnu priču, ako ste iole rečiti, vi stičete poštovanje. A pritom možete da valjate koješta, da lupetate. Narod misli da ste jako pametni, jer raspolažete određenim fondom reči i udarate u nacionalne strune. Da li ta vrsta patriotizma jeste udica za onaj deo patriotskih birača koja inače ne bi glasala za Srpsku naprednu stranku, a na ovaj način Vučić kontroliše taj broj glasača? Tako je, tako je. To je funkcija Mi glas iz naroda. To je funkcija Mi glas iz naroda.